Благослови ове просторије и преко нас недостојних, кои ти молитве приноси и мољења сачувај неповређене од сваке штете. Благослови ове просторије, те сачувај њихов живот, да се он уласком Јосифовим. Благослови Јосија ведрин, дом уласком Ковчега. Danas je u Crnoj Bari osveštana i predata na korišćenje prostorija koja se nalazi u Domu kulture. Služit će za održavanje sastanaka raznih udruženja, a ujedno će se koristiti kao sala za venčanje. Ovoj ceremoniji prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave Nenad Beserovac, predsednik opštine Bogatić, Siniša Puzić, zamenik predsednika opštine, Milan Damjanović i Matija Milovanović, pomoćnici predsednika opštine, Branko Danilović, vršilac dužnosti načelnika opštinske uprave i ostali gosti i građani. Drago mi je da smo danas prisustvovali otvaranju i osvešćavanju ovih prostorija koje je zajedničkim, ja kažem, naporima i akcijom opštine Bogatić i predstavnika mesne zajednice Crna Bara realizovano. Naime, mi smo pokušali nekoliko navrata ovaj poslovni prostor koji je vlasništvo opštine da putem licitacije izdamo, pošto se nije javio ni jedan zainteresovani potencijalni zakupac. Predstavnici mesne zajednice su došli na ideju da ovaj prostor ustupimo njima i njihovim udruženjima na osnovu uredbe koja dozvoljava da za 20% procenjene vrednosti možemo da sklopimo takav ugovor. Mi smo to na opštinskom veću i odlučili i onda smo krenuli zajedničkim snagama u renoviranje ovog prostora i vidite kako to danas izgleda i zaista mesna zajednica Crna Bara kao specifična mesna zajednica sa zaista brojnim udruženjima građana koje u poslednje vreme veoma ozbiljno rade, sad zaista dobija prostor da održava sve te svoje sastanke, ali i za druge prilike za koje im bude trebalo, jer zaista, kao što možete da vidite, ovo je jedan impozantan prostor. Najbitnija stvar za sve nas Crnobarce je da se problemi rešavaju. Znači, pored problema koje smo imali sa sanitarnom vodom, sanitarnim čvorom u Domu kulture Velikoj sali, gde je to rešeno i znači obezbeđeni su svi uslovi za decu da borave unutra, tako smo tada i obećali da ćemo u narednom periodu rešiti pitanje sale za sastanke svih društava, udruženja u selu. Evo, ovo je primer dobrog načina rada i rada koji ima cilj pravac. Pohvalit ću rukovodstvo mesne zajednice na žurnosti, zahvalit ću se ujedno i rukovodstvo opštine na sredstvima koji su nam omogućili da se ovo odradi. Zahvalit ću se fudbalskom klubu Hajduk Stanku koji je zakupac ovog lokala, ali koji je lokal dao na upravljanje mesnoj zajednici. I najveću zahvalnost dugujem našem meštaninu Željku Stankoviću koji je kompletan interijer donirao mesnoj zajednici i potrebama u selu. A reći ću još i da kada je bio prisutan, kada je bio u selu u momentima radova, na samom lokalu je čak i učestvovao. Tako da, osim što je i veliku salu doma opremio, binu kompletnu i još neke aktivnosti imao u selu, evo, pomoga nam i ovde i stvarno volio bi da i ostali Crnobarci koji su u mogućnosti slede njegov primer, jer ovo ostavljamo selu, ostavljamo našoj deci i mislim da je ovo primer i pravi način rada. Osnovni smisao i značaj postojanja mesnih zajednica je upravo taj da se u njima kao najnižem obliku na nekom mikronivou pokreće, predlaže i realizuje društvena inicijativa, građanska inicijativa da se menjaju stvari na bolje i u saradnji sa višim instancama rešavaju konkretni problemi. Pozitivan primjer je upravo mesna zajednica Crna Bara i ja bih iskoristio ovu priliku da izrazim veliko zadovoljstvo sa načinom rada i razmišljanja kao i preduzetim postupcima od strane svih članova Savjeta mesne zajednice koji su pokazali ogromnu želju i volju kao i entuzijazam da rešavaju probleme u svojoj sredini. Naravno, njihovi kapaciteti nisu takve prirode, pre svega finansijske, da mogu da iznađu rešenja za sve probleme koji tište njihove sugrađane. I tada treba da lokalna samouprava preduzme određene aktivnosti, deo odgovornosti i izađe u susret i pomogne tim ljudima. Naravno, problema je danas izuzetno mnogo i njihovom rešavanju je potrebno prići na jedan sistemski način
koji podrazumeva jednu detaljnu i duboku analizu, jer sva ad hoc rješenja koja bi bila od danas do sutra kratkotrajna, da se zamažu oči javnosti, nisu dobra i to nije pravi i ispravni put. Iskreno verujem i nadam se da smo svi zajedno dostigli određeni nivo zrelosti, savesti, svesti i da ćemo krenuti tim putem i uhvatiti korak sa savremenim tokovima.